Кое згодиште? Кое згодиште? За кија? 81. 81? Ја. Уј, па ти си риба и по. Стара, да. А? Реко стара, стара. Нема супе без старе коки. А шта има кад тебе са? Ништа не радим, је так. Šta radi muž, čim se bavi? Građevina. Šta je smiješno je? Čuj to. Čuj to. Koliko imaš djeci? Petar. E? Petara. Oj, ti mašina ne štediš nikako, samo rađo. Terzo! Pa neka djece, treba djece, šta ti je? Neka djece, ali malo je mašinu poštedi. Kingu! Dok si mlađa, mlađaš samo. Erko Lukac! Ljudi, moramo li ući na listu? Ljudi, moramo li ući na listu? Ja, moraš preko mene, vidi, u mene nema nikog. Otišao si, dragane. Kingu, brat moj! Hvala na ružama. Kingu, mora li tvoj brat ući na listu? Šta ti misliš? Bogi! Kingu, ljubi Ivano! Bogi! Yes, yes, yes. Ja bi ati, ja bi ati! Kingu! Hvala Kingu, hvala, ljubi te, brat. Hvala Kingu, ljubi te, brat. Ljudi, puta dva. Radim, druže, vozim kamion na jednom autoputu što se radi, eto. Joj, ti samo ustaješ, meni prkosiš. Ona samo. Vidi me uveče, ti obučeš neki mini. Kako minić? Zima. Nešto kratko i tu sjediš, čutiš, ja te zove, ne znam se joviš. A ja inače ne primam gosta, ali eto vidim, ti uvek pozivaš na hajde pušu. Pa šta radiš ako ne primaš nikoga u live? Pa ništa, ja malo upalim na kurat dosade i to je to. O, koje muž godište? 73. Oj, pa mato. Tuda smo, tuda. Ha? Rek, tuda smo. Pa gdje ste tu dati za njega koma nekinka? Edo, mol, i on tema, savjetnik. Dino. Edo. Pozdrav, ljubite Savo, ljubite Savo, pozdrav Edo. Ljudi, mora li ko brata Savu pogurati na listi, da uđe na listu, mora li ko brata Savu pogurati na listu. 100 ljudi, daj da probamo svi pomalo. Aj Savu, čao. Čao Zekija. Jel priči se Savu, priči se. Jel ti to švalijerka bila? Nije Savu. Nemoj me Savu. Savo, jes. Nije. Valjerka, Boga. Savo, nije kad ti kajem, brate. Mirza. Mirza.
O! Gdje si kume, šta ima? Pa gdje si kume, oko moje? Kad ćemo za Banja Luku? Pa eto, moramo se čuti, moram ja slučaj na drva prvo do u selo, ne more kamion gore. Pa gdje je ta? Ne mutite Savu, šta mu kaka drva? Kaka drva Savu? Neće on Savu! Neće on iđe, sedi. Neće on iđe! Oće, idemo kod Vokće, mi se čujemo privatno. Nemoj ljubite, brat! Nemoj mi dijeta išla ko se ga navora loš put. Što? Pa eto, počeo svašta vam krivudan. Ja? Islamska zajednica, hvala. Mirele, što se ne razvediš ti? Ne, te samo kola, gdje će razvesti imati, a moje staje ne bi dao, zavijem stotinama, kamion kad bi naredo ti cura. Pa imao sam ja ženu i dijete, ali šta ima veze, razveo? Ti će budala što si ženu rasćeru. Mirela, i ti se razvedi. Neće. Ajde da vidim. Ona se straši razvodi se, i ja više sa njim ne živim. Šta se mu ti u životu materiti? Jovana. Samo ja, čuj. Izo! Gdje si 90-ca? Nek proba čovjek kako je bez žene živiti. Ima li tamo, javljaju se njemu dobre one žene? Javljaju se, ali neće! Što neće? Pa on ženi... Pa ne se razvedi, to ti kaže. Budalu da će, pa udri to da ne sad na gore, neće nikad na bolju naći, ko što je stava moja. Pa kaka stava, pude radni goli, pusti mi to. Kao Bog! Zlotna, zlotna! Mirele, ima bolji na TikToku. Nema bolji, ona mu je najbolja. Ma kaka ona, pusti mi nju, materi. E ne, zeli ti svog sina, zeli ti svog sina pa i seru svake hefte. Kažu ova sine nije dobra na drugu. I tako sve. Pa tako će imit. Tako će imit. Tako gotovo. Odmah kad bi on rekao meni zin, da iziđe žena, ajmo pa drugu. Ima sine, kaže da... Živiš kad gledaš dobro se oženi. Kad se oženiš ima da gledaš ženu svoju i ne bav se druge. Mirele, ja da sam na tvojom mjestu, ja bi se razveo. Eoj budale, čuj ti džira budale. Čuj budale životate. Oca ko je slušao, nije da oca do guru. Mi nećemo. Mi se nećemo. Ne dam ja svojim snaha. Moje su snaje bolje od mojih sinova. Znaš ti tu? Da su moj snaje bolje od mojih sinova. Ja bi se onda sad u zinad razveo. E neće se razveti, ja se pitam. Neće. Pa šta ti pita su tuđoj kući? One su zlatne. Imali su oni oči. Momkovali su. Rekao sam, momkujte dobro. Kad dođe u kuću, kad dovedeš, samo more smrt rastaviti. Više rastavka nema role. Kod nas nema rastavka više. I to vam je to. A što se ti švaleraš? Što se ti švaleraš? Što te boli duda, tako ti ja švaleraš? I zvito ti, šta te boli? Pa što? Ja se švaleraš. Što se ti švaleraš? Kada se švaleru? Svaki dan, svaki dan, svaki dan. Kada mi svaki dan? Jesi života met. Jesi vidio? Oj, djeco, draga, čujete li moga klošara Save? Gdje god makne, sam gledam ženama guzicu. E, pa ne mogu ja gledat u ženu. Moraš gledat u ženu, ne mogu ja gledat ovako goru nebad. Stani da ispričam tvojoj ženi šta je se desilo. Jel tu žena? Ne slušaj ga ženu. Ne slušaj ga. Nalazimo se mi dole na mjestovarištu, ima to 3 mjeseca. On tijekom jak išao kod doktora i dolazi ti tamo na stovarište, ljudi kaže bio je ficer, ja bio onaj, daš 4-5. Ljudi, moram vam nešto reći, sad sam jednoj ženi dao 80 maraka, vuk, ljubite, brat. Jednoj ženi dao sam 80 maraka, moram reći kod kuće da mi je iz zadnjeg džepa ređe ispala.
te Savo izgubio, alam, jesam pred ambulantom. Izgubio. Jel se to... Evo ti mene pobjedi, Savo. Ljubite, brat. Evo Savo nas pobjedi. Neću se da pričam, sad ću sad samo šutim. Samo šutimo, Role. Samo šutimo. Jes, materem, ljudi, znači došlo je na stovarište dole Košicara i tako reku. Jesam ja izgubio, ljubite, brat. Ja nije, sam izgubio, nis stare. Nis tako pričao, Role, nis tako pričao. Nemoj me za tim, Šicer bi prevrnili naopako, ja kaj bi, da sam učio, vi bi rekli, eno ga se vada. Ljubite, brat, tvoj respekt. Nije naopako, nego istinu pričao. Ljudi, idemo firmo, imamo tamo, ajmo šerujte. Šerujte, tapkajte, pa ako mi samo ovu pobjedi odnosu. Pa ja šta ćeš drugu? 1400 ljudi u live, ovo je sramota. Stvarno je sramota, nema više šta reći. Sramota.